Svi na svoje pozicije. Svi na svoje pozicije. Ćeš ti da predstaviš našeg sljedećeg gosta, iako je moj komšija, ali nekako mislim da vas dvoje imate tu istoriju. Prvo ti stalno zaboravljaš da sam i ja tvoja komšinica, uslovno rečeno. Dobro, mislim, ovaj mi čovjek tu na ćošku, do moje kuće. Jeste, vi ste stvarno tu. Ne, ovo je Koskova, predstaviti nekog svog. Nenad Stojmenović, glumac Narodnog pozorišta na prvom mestu. Ja bih rekla, drago lice. Odmah kad smo kod dragog lica, od mješovitog braka do Mileva Einstein rupa, što se tiče televizije. Je li to zato što voliš da ti je Dara Đokić mama, isključivo nju priznaješ kao majku, ili ima neki drugi razlog? Radim u tim ciklusima po 10 godina, to mi je nekako fet. Pa nije, to je uglavnom uvijek tema kao zašto je bila ta jedna velika pauza kod mene. Jeste neobično, glumci skaču iz projekta u projekat. Jeste, ali ja moram da kažem, mislim, a mi se svi ovdje jako dobro znamo, neko je krenulo vrlo intenzivno, je bio taj mješoviti brak, pa sam onda bio u onoj Hrvatskoj, ako se sećate, jednu godinu dana. Da, da, igra u zaleđu. Molim? Je li igra u zaleđu? Ljubav u zaleđu. I to je bilo onako vrlo ispraćeno i sve, i bilo je nekako previše svega toga, i onda sam ja malo presekao sve to, vratio se bazi, vratio se onome što sam od uvek želeo, i to je to. Misliš na pozorište? Mislim na pozorište pre svega, i zato je to bilo tako. Znaš šta, da ti kažem, imam utisak da godine rade za tebe, i to sad nije šlagvort, tu se tu malo posedeo, pa malo taj klunijevski šlagvort u pupoja. Čuo se, neće dolazi na emisije. Zvao sam ga, čekao sam da napunim 45, pa da grunem odjedno. Dobro, boga mi i dobijaš sad takve uloge. Ova radio Mileva, ne znam kako je ona nazvala, Mileva Einstein. Mileva Einstein, rekao, to je naša prva predstava bila u Narodnom, pa je... Radio Mileva i tu stvarno si dobio i tu poziciju. Boga mi, lome se koplje oko tebe, ko će... Jeste, to je stvarno jedan divan projekat. Nikica. Je... Jeste, Mikica, to je projekat koji traje 3 godine, stvarno nižu se sezona jedna za drugom, super glumačka ekipa, svi znamo, velika su imena tu, uigranje, ceo tim, i to funkcioniše kao sat, i zaista, evo, to sam i vaši koleginic malo pre rekao, mislim da je to možda i najlepša stvar koju sam radio na televiziji. Ima se utisak, kao što kaže Andrija za Montevideo, da se ima i da se može, da mogu da se i plasiraju i uključe kvalitetni glumci, da obogate i uvek je da unaprede seriju. Tako da 800.000 ljudi dnevno govori u prilog tome da to jeste nešto što ljudi vole i što žele da vide. I ne samo Olga Odanović koja je tu lokomotiva, nego i Brstina i svi drugi zajedno. Jeste. Čujem stvarno da je ta gledanost izuzetno visoka i takav utisak imam po onome kako prođem ulicom, pa prođem po kraju i tako. Ljudi imaju komentare. Mislim da mnogo gledaju stvarno i neko su se ukačili na tu priču. Ja ih razumem potpuno jer mislim da je to jedna onako i porodična, topla komedija, lepo je slikano, dobri su glumci, odličan je tekst. I prosto to je onda dobitna kombinacija, jel tako? Ono što znamo isto, a to nisi bio pa da spomenu, avionđe, to isto traje. Jeste, ali do duše ja sam tu bio u prvoj sezoni, to smo radili ovde pored vas u Komšiluku, da. Nekako to je prošlo, čini mi se, malo ispod radara, po mom nekom osjećaju nezasluženo, jer to je bilo onako vrlo zanimljivo, to su super pisali ljudi, mislim, čitav tim ljudi je pisao, devojaka pre svega. Sad nije to bio i Dule Glavonja na početku? Jes, da. Ja znam nešto. I prosto, eto tako, mislim da je bio zanimljiv sitkom, imali smo dobru neku priču i tako, čudno se to posljedno. A što je prošlo ispod radara? Nije bilo na nacionalnom kanalu još uvek nigde, pa se zbog toga nekako nije. U tom smislu mislim da nije bilo ispraćeno onako kako je zaslužilo. Tu si bio prvu sezonu, a Močvaru pak si drugu sezonu. Jeste, igrao sam u drugoj sezoni Močvare, recimo. To mi je stvarno isto onako jedno vanredno iskustvo, lepo. To je ozbiljan komad, mislim komad, ja se pozorišnim jezikom pričam o ovoj scenariju pre svega. Milena Marković radila, Oleg Novković režirao. Zbog toga vanredno, zbog drugačijeg? Jeste, to je onako žanrovski jedan zaokret iza mene bio. A pozorište kao prva i očito glavna ljubav, kao žena, ovo su sve ljubavnice... Tu, pa recimo, pustite mi, ja svoje viđenje, on nek me ispravi ako hoće.
najvažnije sada što igraš, rekao si, Nora u Narodnom pozorištu, tako? Jeste, recimo ona je najmlađa, ove sve ostale moje predstave su tinejdžeri, imaju po 18 godina. Šta još igra? Šta sve od tinejdžera igra i dalje? Od starih predstava, recimo, pre svega igra se Hasanaginica koja je imala premijeru pre 23 godine, recimo. Tu je onda Derviš i smrt od 2008. Znači, prođu 2-3 života, zaista paralelno. Neki tvoj privatni se odvija i život predstave. Mislim, tako da... Ali to igraš uloge koje si igrao i originalno? Da, da. U principu, u Dervišu da, u Hasanaginici ne. Zli Dusi isto traju više od 10 godina i tako. Ali Nora, da, svaka pretoga. Ja sam inače gledao Noru. Bio sam na Nori? Kako nisam? Znam si bio na Beloj kafi, to sam te vidio čak na poklonu. Ali na Nori, da, zato i ta predstava je nekako prvo dugo najavljivana. Jeste. Tanja Mandić-Rigonat odabrala tekst i nekako ga plasirala i kao angažovan i kao odgovoran i kao dobro priču. I ona uvek onako smišljeno bira glumce, ne bi li to zapakovali. I stvarno je jedan dobar partnerski odnos ti i Nada Šargina. Jeste, hvala ti. Da. Hvala što primetiste. Jeste, zanimljivo. Ja uvek kažem, mislim, klasik, dobar klasik i dobar izbor klasičnog dramskog komada je neko uvek sigurna varijanta. Jer ako mi malo bolje pogledamo, uvek ti klasici jako dobro korespondiraju sa današnjim trenutkom i u svakom dobrom komadu ti uvek možeš da učitaš nešto što ima težinu i značaj za današnji trenutak, a mislim da Nora to svakako je. Da, da, pitanje žena, prva žena koja je odlučila da... Ali dobro, gledaj, znaš šta, ja mislim, ideja moja je da je teško na sceni pred ljudima odigrati tako neke zanimljive partnerske scene u kojima se izražava i emocija i strast i tako dalje, Nadi, tebi nekako se veruje. Poklopilo se. Hvala ti. Pa nekako ja to uvek posmatram kao neku vrstu ventila. Meni je svaka predstava zaista, pre svega ima terapeutsko dejstvo. Sad je to rekao Andrija, svaka predstava je psihoterapija. Apsolutno. Nekako ja se posle toga relaksiram od tog dana koji je prošao. Posebno imam neke uloge, zaista recimo u Zlim Dusima, uvijek mogu da izbacim sav višak i da se nekako iznivelišem i da nekako ta diskrepanca nestane. Kako se kaže? Uvijek mi bude super. Diskrepanca. Šta dalje? Nešto novo već radiš? Ne znam šta dalje, ne znam, stvarno idem malim, utabanim stazama, mislim, od dana do dana. Da, ti se definitivno držiš tog načela, ne žuriti, promišljati. Da, pa, evo, moram da kažem, mislim, ne znam da li vam oduzimam vreme, ali moram da kažem da nekako, to je moj neki lični, ajde da ne koristim krupne reči, ali da kažem ključ za sreću. Mislim, kada sam svoju profesionalnu, pre svega, ambiciju, sve onaj istorijski minimum, nekako su i sve druge stvari počele da se dovodi u normalu i nekako ja sam zadovoljen onim što imam ovog trenutka i uopšte ne želim da budem neki šaman, ali kažem i ovog trenutka sam zadovoljen tu što sam sa vama, nisam vas dugo vidio, lepo mi je i to je to. A planove dugoročne ne pravi. A to jeste bio neki izvestan rizik, jer ti kao misleće biće, znaš da je teško, glumci su birani, vrlo često su birani, pa onda od toga što im je ponuđeno, eventualno mogu da izaberu. A verujem da je tipu ličnosti poput tebe to teško palo. Pa da, nekako pomiriš se vremenom da si taj kome treba da zazvoni telefon, ali kada nekako taj telefon apstrahuješ i pomisliš, pa dobro, ne mora da zazvoni, nekako bavim se drugim nekim stvarima, kada mi se desi nešto lepo, profesionalno budem presrećan i zaista me ispuni, bude mi super, ali nije mi to više prioritetno. Da, ono što znam i što treba da kažem ovog trenutka, imam još jednog gosta, dva idemo, mislim da vreme radi za tebe. Ono što znam kao iz komšijskih nekih odnosa, znam da čovjek misli angažovanje po pitanju i svakodnevnih stvari, ima tu nekih reakcija na dešavanja i u državi i u svetu, zašto se slaže, s čim se ne slaže, što me čujem te opet kad je bilo svašta nešto, kaficu pije na ćošku, onako u krugu svojih najbližih. Tako da je jedan normalan... Pa nisam, nego ja volim... Informacijama raspoložiš. Kako ti kažem, Damjan Kecević, on, Andrija Kuzma, znaš, imaš jednu garnituru i svi drugi, jednu garnituru normalnih, mladih ljudi koji nekako artikulišu svoj život na način na koji mogu, žele to da pomere koliko mogu, da ulože tamo protest gde im se ne sviđa. Ja mislim da je to naš zadatak. Hvala ti mnogo. Mislim, opet ne znam da li vam uzdam. Ne? Volim da verujem da
se bavim introspekcijom. Mislim, nekako uvek volim da pođem od sebe i da sagledam gde su tu greške, gde su tu bagovi i to, a onda se to neko širi, pa onda počnemo da razmabamo globalne stvari. A ja, nažalost, ne mogu sad, neću da prodam prijateljstvo, ti kažem te dalje, ali to je čovjek pouzdano tvrdim koji je znao da kaže ne, kada je retko ko znao. I mislim da te to ne... Da. Sećam se na situaciju. Reći tko za nešto sam mislila. Nekada je za to stvarno trebalo petlje i hrabrosti i zato je to što je. Ja sam anahron. Mislim, to moram da kažem. Nekako, ja sam se vrlo skoro pomirio s tim da je 2024. da je ovo neka nova epoha, da vrijeme melje, da brzo sve prolazi i to. I nekako kada sam to usvojio i kada sam uspeo ovaj svoj neki kockasti kalup da uklopim u sve to, mnogo bolje funkcioniš. Onda se čak i boja kose namestila da bude ovako da se dobro slika. Da ti kažem, gledaj sad, kad krenu i ove uloge porazne. Hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala vam. Da, nadam se ću imati priliku da razgovaramo sad kad dođu nove ove uloge. To, hvala. Idemo na reklame, Zori je došla, pričamo o pesmi za Euroviziju, ne znam da si pratio to, ne znam da ti uopšte u interesovanju. Kako ne? Ne, stvarno, beš, ali nekako uvijek to bude razbe briga i stvarno volim da pogledam. Da. Eto, mi ćemo sad slušamo nastavku emisije, pa eto, tu smo, radimo do pola dva, sad je 10 do 2, još jedan gost i idemo prema kraju današnje emisije. Hvala ti puno. Hvala vama. Može, reklame. Hvala.